Gospodine Simonoviću, u prethodnom periodu imali ste i veći promet roba, usluge i ljudi. Takođe imate i mnogo veće prihode, ali ste takođe smanjili i troškove same Železnice Srbije. Međutim, za većinu građana glavno pitanje je ipak i glavna asocijacija na železnicu je to iskakanje iz šina, paljenje vozova i svi oni probleme koji ih prate u svakodnevnom funkcionisanju vašeg preduzeća. Da li je u stvari sve to što se dešava posledica smanjenja tih troškova koje ste sada prikazali i u stvari smanjenje održavanja tih pruga Srbije? Pa ne, generalno mi raspolažemo sa određenom sumom novca i ta suma novca je usmerena upravo u bezbednost saobraćaja. Zato ove godine imamo toliko manje štete ili nezgode na terenu, zato što pažljivo, to malo novca pažljivo usmeravamo tamo gde je najpotrebnije. Rezultat mojih naredbe je upravo povećanje prevoza putnika, povećanje prevoza robe, veća bezbednost i normalno da je ono što je godinama usađeno da je železnica loša, da je u lošem stanju, ne možemo tu sliku promeniti za 9 meseci. U situaciji kada nemate para za održavanje pruge, kako možemo da očekujemo da se izgrade nove pruge ili realizacije ovih velikih projekata koji se sada najavljuju u narednom periodu? Ogromna ušteda u ovoj godini, a nevezno za predlog programa mera vlade Srbije. Mi smo mnogo ranije započeli štednje u našem sistemu. Su nam omogućili jedan deo sredstava da ulažemo prugu. Mi smo ove godine imali 30 otvorenih radova bez kredite linije na našim prugama gde su lagane vožnje, gde su kritične tačke, kao recimo jedan primjer Beograd-Ranžirna Ostružnica, gde su nam vozovi iskakali svaki dan po neki vagon. Evo, sada smo taj remont završili i nema više problem u nijednom pogledu. Svakako je problem i ljudsko. Koliko uopšte u Železnicama Srbije ima zaposlenih, koliko njih je višak i u tom smislu koliko para se odvaja za njihove plate? Pa ja ne bih baš mogao da kažem da imamo toliki višak radnika kako se priča. Imamo pogrešno raspoređene radnike. Dakle, tamo gde nam trebaju radnici, tamo nemamo dovoljan broj radnika i ja sam upravo svoju energiju uključio u smislu zapošljavanja ili preusmeravanja dela radnika iz ove zgrade ili iz administracije na teren. To znači radionica, pruga, peron i ono što živo znači. Mi smo smanjili broj radnika za 324 u ovom periodu. Zaposlili smo 130 radnika, ali sada na terenu, a ne u administraciji. Moram da priznamo, s tih 130 radnika možda je 115 radnika na terenu. Ono resto je u administraciji gde ne je bila neophodna školska sprema. Ono što pišu mediji je da je većina od tih novozaposlenih došla iz Grocke i Vrčina, da ste prethodno obavljali... Kažu iz Vrčina. Primljeno je 10 radnika iz Vrčina, 7 su pružni radnici sa platom 18.000 dinara, jedan je moj vozač, jedan je šef protokola i jedan je administracije. Dakle, to je prava istina. Ono što se takođe kaže, ali oni imaju pravo da se zaposle. Ono što takođe ti ljudi umeju da kažu je da broj ljudi koji su dovedeni na neka bitna mesta, dakle, ima mnogo njih nekvalifikovanih. Dakle, pa imamo direktora sektora za unutrašnju kontrolu koji uopšte nije saobraćene struke, pa imamo pomoćnicu šefa sekcije koja praktično rukovodi, da bismo gledalcima objasnili, ovim šefovima stanica u stvari. Ne, to je potpuno neistina. Dakle, sistematizaciju koju sam ja nasledio u opisu posla piše koja struka može da radi na tom radnom mestu. Dakle, nigde ne piše u sistematizaciji da struka mašinski inženjer mora da bude samo na to radno mesto. Već ja mogu da vam pokažem sistematizaciju da snimate ili slikate, gde postoji 5-6 diplomiranih inženjera kadrova, saobraćenog, elektroinženjera, građevinskog inženjera i iz te struke može biti direktor sektora. I ukoliko taj kadar... I to je zadovoljeno. Da. Ukoliko taj kadar koga ja postavim zadovoljava jedan od tih kriterijima, on je direktor sektora. Gospodine Simonoviću, hvala vam što ste bili gost. Hvala i vama.